Čestitam Partizanu na zaše pobedi. Mi smo pali, ja mislim, početkom druge četvrtine kad su ovi napravili seriju 12-0 i od tad nismo mogli da se vratimo u igru. Komentar je moj da je analiza vrlo prosta. Kad se igra sa punom energijom i kad se igra odbrana, onda postoji normalno dobra šansa da se kontroliše ritam igre i to su naši momci uradili na početku utakmice. Pogotovo u toj prvoj četvrtini, tu je bilo dosta dobro. Međutim, utakmica naravno ne traje samo 10 minuta, nego je to 4 puta po 10. I očigledno je da je to što smo mi pokazali u prvom poluvremenu, to je bilo, rekao bih, dosta dobro i iz toga se i proizvela nekakav i bolja realizacija u napadu. Odlučujuće po meni je bilo treća četvrtina, u kojoj je Partizan napravio jednu dosta dobru seriju u šutu. Imali su 14-7 za 2 poena, odnosno 3-2 za 3 poena. Da bi to nastavili u produžetku, kad su, mislim da je meč viner bio ipak Milosavljević, koji ne samo što je šutirao 5-5 trice, nego je pogodio baš u momentima kad smo mi možda imali neku šansu, ne bi ja rekao da pobedimo, ali možda da dođemo u situaciju da malo nasekiramo igrače Partizana ili da oni počnu da misle da u košarci nije nikada kraj dok stvarno nije kraj.